sa brutalne uvrede za drugarki. Haos za crnim stolom. U nastavku raspodele budžeta, Stefan Karić se obratio Stefanu Mihiću. Srednji budžet, da ti se iskupim za prošlu nedelju. Ima situacija u kojima si nepodnošljiv, iritantan, želiš da igraš taj reality. Onaj potez sa Deniz ti je bio potreban, ali ispod pokrivača. Znam da se Deniz naložila na tebe, malo joj se i sviđaš, vidi, šta možete da uradite tu. Narod sve vidi, nije baš morao to, istakao je Karić. Šta god da neka ženska osoba ovde radi, tebe ne remeti to, da ne treba da ulaziš u to koja devojka šta radi. Mislim da ne poštuješ Zolu kada se svađaš sa Nevenom, rekao je Karić. Opet ću da te presečem, narod sve vidi. Postoji razlog za to i zbog čega je to tako. Svaka osoba koja mi uzme majku pokojnu ili oca u usta, govorio je Mihić. Glumiš žrtvu, nisam ih uzela u usta. Ti sam prvi pomeneš, rekla je Nevena. A opet kažem, možemo da napravimo fudbalski tim, prvih 11 od ovih lakih, koje su svašta radile. To se sve vidi, narod sve vidi. To su vaša dela, ne moje, rekao je Stefan. Da li je Deniz laka? Pitao je Karić. Ona je iskrena što se tiče svog posla i mene ne vređa. Kada me neko vređa, imam pravo da kažem da neko nije kompetentan da me komentariše. Opet ću da ponovim, možemo da sastavimo fudbalski tim od lakih ovde, rekao je Mihić. A šta si ti? Pitao je Sale glumac, pa zamerio Kariću što je Mihiću dao srednji budžet, a njemu mali za najnovije vesti iz realitija i estrade. Kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.